uradimo i kod kuće, da se zategnemo i da budemo zdravi i snažni. Dobro jutro. Ovog jutra se sa vama družimo sa vijačama. Imamo ove elastične vijače. Možete koristiti elastične trake. One su odlične za mnoge stvari. Evo, mi ćemo vam dati nekoliko predloga kako to može da drži. Ajmo, Bojana, idemo pozadi, aktiviramo stomak za početak. Dole i vratim. Dole izdah. Kada se gore vratimo i mirni smo, udah. Možemo raditi u različitim brzinama. Dole izdah, vratim uzdah, još samo 2. Idem poslednji put i vratim nazad. Ajmo da damo još nešto. Ovde lako, lepo, vratimo se nazad. U ovom statičnom položaju aktiviramo stomak, ruke su ispred početni položaj, idemo nazad, izdah i vratim udah. Vučem laktove visoko ka plafonu i unazad. Izdah i udah. Hop. Još 4. Pa vratim 3. Još 2. Idem poslednji put nazad i vratim, ostavim. Idemo sada jednu vežbu za dobru aktivaciju stomaka. Koristimo vijaču kao da ćemo njom upravljati. Legnemo dole, izvučemo noge, idemo ka podu, vratim kolena, izvučem ka plafonu i rotiramo. Neka vrsta bicikla. Važno je da stopalo bude fleksirano, glava odvojena od podloge da bismo zaštitili lumbalni deo. Idemo još 2. Povučem, gore, idem poslednji put, vratim kolena i gore. Promovišemo naravno fizičku aktivnost i vežbanje. Hvala instruktorkama iz fitness kluba Bojana što su i ovoga jutra bile sa nama, a hvala i vama, poštovani gledaoci, što ste